Ajdem, ljudi, uskačite. Pazi, oće, mamu. Ajde, bre, ne može vam čovjek ugoditi, ovom hoće, ovom neće. Dobro, pojma, nemam šta je bilo. Ajde, sačekamo malo da se ljudi prikupe. Da ga dignemo. Ne može nam niko ništa. Vidi, važno ljudi da su Englezi ipak pobedili i mi ipak uzeli pare. To je sad najvažnije. Čekamo još malo. Dobro, gledaj, nastavljamo kod onog limesa gdje smo stali. Elem, ključna stvar u limesu je 0 sa 0. A da, ovo da završimo samo, tu smo bili stali. Ako je a od 0 do 1, a na plus beskonačno je 0, a na minus beskonačno je plus beskonačno. To je taj rad. E sad, zašto je ovdje apsolutna vrednost? Pa zato što je ovo 1 kroz 0 i bitno je da to bude plus beskonačno. Bitno je da bude ili plus ili minus. Ne bi moglo, da ne bi vi znali zadatak da radite kad bi se to menjalo. Zato ću vam ovdje staviti nešto što je ili plus ili minus. Znači, pošto je ovo plus, 1 kroz plus 0 je plus beskonačno. A kad je a manje od 1, a na plus beskonačno je 0. Prema tome, ovaj izraz je 0.
Tako da je ceo ovaj izraz koren iz 2pi. A ovo što je 0 sa 0, evo kako ćemo to da zapišemo, inače vama to nije bitno. Ostavimo tih 0 kroz 0, koren iz x minus 2 kroz x minus 4, x teži četvorci, puta limes od svega ostaloga, ali pošto smo to već odradili, nećemo ni da pišemo limes, nego da imamo koliko je to. Ovo je gore 4, znači ovdje puta 4 puta minus 1 puta 1, koren iz 2pi i ovo je 7. E sad, ovo može da se radi srednja škola, a može da se radi i L'Hopitala. Srednja škola je koren iz x minus 2 kroz koren iz x minus 2 puta koren iz x, ali da vam pokažem i tog L'Hopitala. Ovo ćao, i sad gore ostaje kec, i sad opet zamenimo četvorku, to je 1 sa 2 i 2, 4. Znači ovde četvorka, ovo se skrati, i, ovo da vidimo. A, majka mu stara, morat ćemo ponovo da, tuk, samo da otvorimo. Aha, dobro, to ćemo sad da otvorimo. Nećemo malo plavo E, nego da otvorimo, a, evo ga, bravo. Da, evo ga, to je ono što se dobije. Minus 1 sa 7 puta koren iz 2pi. E sad, kako smo drugačije mogli da odradimo ovo? 0 sa 0, možemo prim ovoga kroz prim ovoga. Prim ovoga kroz prim ovoga. To je L'Hopitalova teorema, znači prim od ovoga je 1 sa 2 koren iz x, a prim od ovoga je 1, i sad kad ovo ubacimo četvorku, to ćemo dobiti koren 2 jedna četvrtina, znači mogli smo i preko L'Hopitala da dobijemo ovu jednu četvorku koja se ovde skratila. Eto, dobro, to je više za ove sa ETF-a. Može i razlika, to smo vidjeli. E. Daj da vidimo samo još nešto. Sad mi se izgubio ovdje ovo sranje, da vidimo. Pa mater ti, evo ga, malo plavo je, tu je. A bro, ovo je izvod funkcije, to je bleja. E, ovo je 14, e da, ajmo 15 prvo, možemo 15. Pa čekaj, dobro, Subotić, jesi razumeo ovo što sam sad objasnio? Znači, sve se radi da bi se skratilo 0 sa 0. To je poenta priče. Da, 14. ostavljam za kraj, Rapajiću. 14. je pakao. To za kraj. Znači, gledaj, ovo 15. je zanimljivo. Znači, dobro, ovo nije vjerojatno težak za ove što spremaju ETF, ali evo za ove što spremaju za fond, gledaj. Ima ovakvi zadaci, baš nisu dragi. Kaže ovako. K
koren 48 plus 1 minus x koren iz, što ga ovo kilava nešto napisali, imamo 1 minus x pa sve minus 1 već je jednako koren iz 1 minus x 1 plus koren iz 1 minus x. E sad, ovdje na prvi pogled vidi se da bi valjalo neka smjena da se uradi, da je ovo jednako t. Ali odmah treba primetiti da t je već jednako 0. Jer šta god kasnije dobili, t mora biti veći jednako 0. Ne može t da bude negativno. Znači, postoji, mi ćemo dobiti neku nejednačinu po t koja je i šire nego što je u rješenju, iz razloga što ako ne postavimo ovaj uslov nećemo dobiti kako treba. E sad, odavde očigledno x manje jednako 1, to imamo isto u vidu. Cela stvar postaje koren iz 48 plus t minus 1 već je jednako t 1 plus t. E sad gledaj ovako. S obzirom da ovo ne smemo da množimo, dobro što ovo je pozitivno, ali ovo ne mora da bude pozitivno, zato pređe sve na jednu stranu. Koren iz 48, t minus 1, t1 plus t već je jednako 0. Zajednički je t kvadrat minus 1. Ovdje ide koren iz 48, t kvadrat minus 1 plus t plus 1 minus t minus 1 već je jednako 0. I kad se ovo sad malo sredi, viš koren iz 48 t kvadrat minus koren iz 48 plus t kvadrat plus t minus t kvadrat plus t kvadrat minus 1 već je jednako 0. Vidiš ovo t kvadrat i minus t kvadrat čao. Onda imamo ostalo je gore ovako. Koren iz 48 t kvadrat plus 2t minus koren iz 48 t kvadrat. Ovo nije ništa neobičajno. Dakle, moramo da uradimo znak ovog celog izraza. Što se tiče ovog dole, t kvadrat minus 1. Vidiš, on je pozitivan ovdje, negativan ovdje, pozitivan ovdje. Ali, samo nas ovo zanima. To je sad ono što nema na fonu. Znači, samo gledamo desnu. Ovo ne gledamo. Znači, ovaj izraz gledamo samo za t veće jednako 0. Što se tiče ovoga, nađemo t1, 2, minus 2 plus minus 4 plus 4 puta 48. Koliko je to? 48 puta 4, 32, 16, 19, 192. 196, koren 14, sa 2 koren iz 48, dobro. Minus 2 plus minus 14, sa 2 koren iz 48. Jedno rješenje je, ajde ovako, 12 sa 2, 6 kroz koren iz 48, poslije ga sredimo.
Minus 16 to je minus 8 kroz koren iz 48. Inače, ovo je 16 puta 16 puta 3, znači 4 korena iz 3 i ovo se skrati 3 sa 2 korena iz 3. Vidiš, ovo je smiley također. Ovo je neki minus broj, ovo je 3 sa 2 korena iz 3, ali opet ne zaboravimo, pošto je to po t, nas zanima samo od 0. Dobro, idemo tabela. Ovaj gore je ovo koren iz 48 plus minus, ovo je t kvadrat minus 1, ovo je 0. E sad gledaj, koliko je ovo? Imamo keca, a koren, a da vidiš, ovo je malo više od trojke, 3 zarez nešto, pa je ovo manje od keca. Tako da ide prvo keca, pa manje, ne, ide prvo manje od keca. Ovo je 3 kroz 2 koren iz 3, aha, pa da, to je koren iz 3 sa 2, normalno. Ovo je u stvari koren iz 3 sa 2. A ovo je 1. A sad preselim one što se traži ovdje, veće jednako, znači ovdje je pun krug, ovdje je prazan krug, ovdje je 0, znači fora je u tome da odsecamo ove stvari. Odsecamo, ovdje je minus pa plus, ovdje je minus minus pa plus, plus minus plus, a nama treba plus. Znači, t veće jednako 0, to je ono gore što smo rekli, manje jednako koren iz 3 sa 2, unija t trogo veće od 1. E sad, ajde imamo što je šta to. 1 minus x trogo veće od 1. Odavde smo rekli x manje od keca, kad kvadriramo, dobit ćemo 1 minus x veći od 1, ovo fikete, minus x veći od 0. Aha, da nisam pogrešio, čekaj, evo. T veći od 1, da, ovdje je minus x veće od 0, znači x manje od 0. I to nije da nisam sad nešto izbrljao. A drugi uslov je 1 minus x veće jednako 0, x manje jednako 1. Manje jednako 1. Vidjet ćemo da smo se tu nešto zeznuli. Odavde bi bilo, znači, x manje od 0. Pa da, to je u suštini od minus beskonačno do 0. To je ovaj leva strana. Od minus beskonačnosti do 0. A ovdje imamo, kad je t uvijek veće jednako 0, ali ovdje imamo x manje jednako 1, to da ne zaboravimo, pošto je t definisano. Ovo nećemo ni da gledamo. Znači, x manje jednako 1, ovo 1 minus x manje jednako 3 sa 4, to je koren iz 1 minus, to je 1 minus x manje od 3 sa 4. X veće jednako od 1 četvrtine, a manje jednako 1. Sve u svemu. Od minus beskonačno. Evo. To bi, vidiš koliko je tu imalo zezanja. Međutim, ovo nije i najteži zadatak. To je taj 15. Je li ok 15?
Dobro. Ma može, bre, sve. Evo, uradit ćemo 17. Malo je nešto komplikovanije, ali čak i nije kak i mogu da budu. Znači, ovaj nije. Nešto sam počeo sa gubim pre neki dan sa sličnim zadatkom. Aha. E, posle ove za fon. Čeka ih 18. Čeka ih 20. Ovo je lako, ovo smo danas odradili. I ako stignemo danas, ako ne, onda sutra. 14. ćemo svakako za kraj da ostavimo. Alaj, pošto ste tražili... Ne, ajde ovako. Prvo ćemo 18. za ovaj safona, pa onda 17. Ne ovako. 18. pa ideja za 20. Pa onda idemo 17. i idemo koliko stignemo, ako stignemo 14. ako ne, onda sutra. Znači idemo prvo. 18. je bitan za fon. Može svaki ljudi, samo daj da vidimo kojim redosledom ćemo da radimo. Kako si uradio, Rasko, koliko si imao tačnih na ovom problemu? Si bio na problemu? Koliko points? Pa dobro, to ti je koji svi. Može da se gleda na istom linku gde je sada, imaš u grupi. Ajde, pali svojim poslom. Gle ovako. Znači, idemo prvo ono što je za fon, da kažemo. 18, ako su M i M, najmanja vrednost funkcije f od x je jedna trećina kosinus kvadrata, da, ovo je zadatak vredan pažnje, baš zbog fona, jedna stvar koju baš nešto nisam vam objasnio, ali evo sad ću. Ljudi su radili prvi izvod, ovo ono, i treba ovog puta ćemo da uradimo sa prvim izvodom, ali na poseban način. Gle, ako kaže, najveća i najmanja vrednost ove funkcije. Da se ne bi mnogo gubili, ovdje ćemo kažemo 3 na minus 1, pa će biti minus kosinus kvadrat x plus sinus x plus 1. I ima razloga da pretvorimo sve u sinuse, znači 3 na minus 1 minus sinus kvadrat x plus sinus x plus 1, ovo je lak zadatak bio, minus 1 plus sinus kvadrat x plus sinus x plus 1, fik fike, 3 na sinus kvadrat x plus sinus x je f od x. E sad gledaj. Pošto je 3 na x rastuća funkcija, što je veće ovo, veće je ovo. I što je manje ovo, manje je ovo. Pitanje minimuma i maksimuma, idu djavola, možete kaže šta je, aha, najveća vrednost funkcije, dobro, dobro, dobro. I u stvari pitanje maksimuma ovog izraza i minimuma ovog izraza. Pa će ukupno ti maksimumi i minimumi biti 3 na tu dvojicu. E sad, kako se traži maksimum, recimo da je g od x sinus kvadrat x plus sinus x. Možda se radi prvi izvod jednak nuli. I onda bi se to rekao, baš kako bi se dobilo, dobilo se 2 sinus x kosinus x plus kosinus x, lako bi dobili taj rezultat. Našli bi neke x-ove za koji se to dobija. Ali ima, jel veš, odavde kad izučeš
kosinus x, 2 sinus x plus 1 jednako nuli. Kosinus je jednak nuli ali nešto mi tu sad kosinus je jednak nuli. Ajde odmah da tražimo i najmanju i najveću vrednost. Kosinus je jednak nuli za znaš kako ćemo, ne treba nam za koji x se dobija to, nego koliki je taj dobro, vidi, to ti sad sve komplikuje stvar. Evo kako se radi zadatak najveća i najmanja vrednost ovake trigonometrijske funkcije. Kaže se sinus x jednako t, ali automatski kažeš t od minus 1 do 1. Zato što sinus ide od minus 1 do 1. I onda bukvalno radiš t na kvadrat plus t, a t pripada od minus 1 do 1. A to znamo kako se radi. Evo kako se to radi. Zamenimo minus keca i keca. Kad zamenimo minus keca, dobijemo nulu. Kad zamenimo keca, dobijemo dvojku. Ali rekli smo i prvi izvod jednako nula. To je 2t plus 1. T je jednako minus 1 polovina. Ali samo ako pripada, a pripada. I sad minus 1 polovinu ubacujemo u taj izraz. I dobijemo 1 četvrtina minus 1 polovina, to je minus 1 četvrtina. Znači minus 1 četvrtina, nula i dvojka. Od njih trojice dvojka je najveća, a minus 1 četvrtina je najmanja. A naša funkcija onda 3 na 2 i 3 na minus 1 četvrtinu su najmanja i najveća vrednost. A oni traže proizvod najmanje i najveće vrednosti, to je 3 na 2 puta 3 na minus 1 četvrtinu. Ček plako. To je 3 na 7 četvrtina kao što je trebalo da se desi. Ajde sad ćemo odgovorimo na pitanje. Pa minus 1 četvrtinu sam dobio. Samo. Prvi izvod ovog je jednak nula i to je minus 1 polovina koji pripada intervalu i onda ga zamenimo funkciju ako pripada intervalu i dobiješ minus 1 četvrtina. To su ti oni zadaci tipa x pripada od minus 1 do 4, a f od x je x na peti minus 3x kvadrat, znači najveća najmanju vrednost. To je taj tip zadatke. Dobro. Gledaj dalje. Rekli smo ova stereometrija isto za fon. Fon fora. Fora fon. Kaže prava trostrana, 20. zadatak. Prava trostrana prizma ima u osnovi trougao ABC, čije su dužine AB i AC 4, a BC je 3. Znači, ovo je bukvalno kako može i fonu da dođe. ABC. AB je 4, AC 4, a BC je 3. I sad ovako, ovo je A1, ovo je B1, C1. Oni kažu, visina
Prizme, aha, visina prizme je 3. Ovo je trojka. Zato jedne tačke A1 oduži BC1. Gledaj, to se A1 oduži BC1. Svi zadaci tipa tačka od neke duži se radi tako što se napravi trougao od te tačke i te duže. Sad imam da se ne zavarate da je ovo pravo ugao kao što meni sad izgleda na slici. To ne mora da bude. To lako možda se pokaže. Jer pazi ovako, ako posmatrajmo ovaj trougao, BC1, to je, ovo je, znači BC1, ja pokušat ću onda ga uradimo, A1, ali izgleda su, a nisu. BC1, koren iz 3, koren iz 3, znači ovo je 3, ne, 3, 3, 3 korena iz 2. A ovo je 3, 4, znači ovo je 5, a ovo je 4. Nama praktično treba ova visina. To sad možemo da nađemo na različite načine. Malo je sad nezgodno da idemo... Pošto sad zadatke, lako ćemo to. Pošto su ovo glupi brojevi, glupo nam je da radimo preko Heronovog obrasca. Znači, gledaj ovako. Možemo da igramo tipa x h, aj baš pokušam da ga dobijem, nisam planirao da ga radim, ali ajde. X kvadrat plus h kvadrat je 16, a ovo je 3 koren iz 3 minus x kvadrat plus h kvadrat je 25. A h kvadrat je 16 minus x kvadrat, znači, ajde odmah dižemo, 9 puta 3 je 27, 6 korena iz 3x plus x kvadrat, aha, vidi furiš, plus 16 minus x kvadrat jednako 25, pa ja nešto probao, ali, ja 3 korena iz 2, bravo, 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 3 korena iz 2, bravo. 3 korena iz 2, tako je. Onda je ovo 9 puta 2, 18. E, tako je već bolje. Ovo ćao. 24 minus 6 korena iz 2, x je 25. 6 korena iz 2, x je 1 kroz 6 korena iz 2. Nađemo h odavde, h kvadrat je, h kvadrat je 16 minus 1172, pijem ti levac, možda čak i dobro. Dobro, ako nađemo zajednički, a dobra, aj sad, ajde šta nije, da vidim samo, nije 24, nego koliko si rekao? 34, znaš? Ako 34, aha. A vidi stvarno, 34, dobro. Još bolje. A 34 minus 25, to je 9, znači... 6 koren iz 2, x je 9, x je 9 kroz 6 koren iz 2,
To je 3 sa 2 korene iz 2 je x i sad vratimo u h. H kvadrat je 16 minus 9 sa 4 puta 2, 8. 16 puta 8, koliko je to? 128. Evo ga, 128 minus 9 kroz 8 je h na kvadrat. H je koren iz 119 kroz 8. Ćao. Ovo znači ide na tu foru. Vidi ovako. Kažem, ovo je lak, ali nije mi sad zanimljiv za ove za fonovce. To ćemo da ostavimo, na primjer, sutra. Ajde da vidimo još ova dva, kako, ako uspijem, pošto se već malo smorio. Ako ne, sutra nastavak. 17 je lak. Evo kako ide 17. U stvari, meni je ovaj 14. sad užasno lak, zato što se brzo radi, nema nikakav račun, samo se nešto uradi i ćao. 17. imat ćemo neku računicu. Pa ne, bre, sutra u pola 9 sati opet ćemo nešto uradno da streamujemo sa ovih rokova. Ajde ovako, 17. zadatak kaže logaritam za koren 7 minus tangens x puta koren iz sinus x puta logaritam 1 kroz sinus x od kosinus kvadrat x jednako 1 na segmentu od minus. Pa imam, radit ćemo i taj PMF sutra, prek sutra, ima baš zadataka, da, ali daj da završimo prvo sa ovim, sutra, prek sutra ćemo PMF svakako da radimo. Što se tiče domena, ovo strogo veće od nule, ovo veće od nule različito od 1, znači ne sme da bude pi pola. Veće od nule različito od 1 ne sme da bude 0. Ali čekaj, polako. Samo malo. Ovo ne mora da znači, svakako sinus x mora biti veće od 0, to jeste. I sinus x mora biti različito od 1, ali to je onda ovo. Ovo i ovo, valjda. Nego da ima samo ovo. Tangens x, što je rekao, dobro, ovo mora biti strogo veće od 0. To i dalje u ovoj priči. Da ima ovaj tangens. 7 minus tangens x veće od 0, tangens x manje od 7. Tangens x manje od 7, aha. Vidjet ćemo šta je to, tangens x manje od 7. Tangens se ovdje gleda. Tangens x manje od 7. Ali čekaj, ako je tangens x manje od 7, to može da bude sad... Znači, ajde, to ćemo vratno poslije da pretvorimo u sinus, kosinus. Za sada neka čeka, nije to neko bog zna kako ograničenje. Vidiš, ovo je na jednu polovinu i ovo na jednu polovinu i jedne polovine se skrate. Znači, bit će logaritam tangens x. Ovdje imaš sinus x puta,
A ovo je logaritam sinus x na minus prvi, znači ovaj minus ide ovde. Kosinus kvadrat x jednako 1, znači ovo je jednako minus 1. Ali ćemo, gledaj sad ovo, da napišemo, ovo ćemo kažemo logaritam, ovog prepišemo log sinus x od kosinus kvadrat x, a ovo je kroz log sinus x 7 minus tangens x jednako minus 1, a onda je ovo log 7 minus tangens x kosinus kvadrat x jednako minus 1. A to znači da je ovo jednako ovo na ovo. Znači, kosinus kvadrat x je ovo na ovo, znači 1 sa 7 minus tangens x. Aha, i ovo smo se super bili setili da ovo kažemo, ima formula koja kaže da je kosinus kvadrat x, nego 1 kroz 1 plus tangens kvadrat x. Lako se može pokazati da važi ova formula, nadam se. 1 sa 1 plus tangens kvadrat x je 1 sa 7 minus tangens x. Tangens x je jednako t, ovo možemo da preokrenemo, 1 plus t kvadrat je 7 minus t. Aha, bravo mi. T kvadrat plus t minus 6 je jednako 0. T je 2 i t je minus 3. E sad da vidimo kako da to uštelimo u segment od minus pi do pi. Znači, dobro, lako se dobije, znači, tangens x je jednako 2 ili tangens x je jednako minus 3. Aha, vidi ovako. Pa gledaj, tangens x je 2, to ti je ovde, i to je ovaj ugao, i on je u domenu, a manji je od 7, to je fora, i tangens x je jednako minus 3, 1, 2, 3, to je od ovog ugla, je tangens jednako minus 3, znači imamo dva rešenja. Eto, ja bih ga tako uradio. E, ajde da vam pokažem još ovaj, pa ćemo da ladimo za danas. Ovaj 14 je objektivno najveće zlo. To, ne znam kako je neko uspeo to da ovaj uradi, iskreno rečeno. Evo kako će Čiča ovo da uradi ekspertski. Ne kapiram kako ovo ljudi mogu, normalni ljudi, da urade ovaj zadatak. Kaže, broj svih mogućih vrednosti realnog parametra alfa koji je od minus 9 do 9, logaritam 3 od 4x minus 4x kvadrat jednako apsolutno sinus px plus alfa.
minus jedna polovina. Dobro, pre svega ćemo da pogledamo domen ovog logaritma. Znači, treba 4x minus 4x kvadrat da bude strogo veće od 0. Kad je to 4x? 1 minus x. Gleda, kad se uredi tablica, to je u stvari, nećemo tablicu, 0 su 0, 1, a tu ga... Znači, ova funkcija je definisana za x-ove od 0 do 1. Evo, znači, najgrđi zadatak ide na sljedeći način. Ova funkcija je definisana od 0 do 1. Inače, logaritam 3 od x funkcija, sad to kao treba znate, ovo je kec, ide ovako. Ovo je kec, a u trojici je 1. Samo to mi malo nešto pobeglo gore. Da se može zaključiti da za x-ovi koji su od 0 do 1, gde je funkcija definisana, ceo ovaj izraz je negativan. Znači, ako je ovo od 0 do 1, logaritam 3 brojeva od 0 do 1 je negativan. A da li može da bude jednako 1? Polako. Da, od 0 do 1, ali ne i 0, ne i 1. Dakle, ova funkcija Samo polako. Znači, sad nešto sam se malo spetljao, ali sad ćemo da sredimo to. Znači, da bi ovaj izraz bio definisan, ovaj izraz mora biti veći od nule. Aha, jasno. Ovaj izraz je veći od nule kad je x između 0 i 1. To smo sad skontali, ali ovdje idu ovakve zagrade. Samo da vidimo ovako. Za x od 0 do 1. Neka čeka apsolutna vrednost. Sada sam napravio nešto, izvinjam se. Polako, bre, polako. Sa desnom stranom će lako, nego samo da vidimo ovo. Pošto sam se ja malkicu umorio, samo da nešto da nacrtamo ovu funkciju. Taman da vidimo o čemu ja tu pričam. A logaritam za osnovu 3. Sad imamo kako što se ne crta. Logaritam za osnovu 3. 4x minus 4x kvadrat. Aha, da. To sam se nešto bio pogubio, jasno. Znači, domen ove funkcije je... Jasno. Ok. To smo već rekli, od 0 do 1 je domen ove funkcije. Nego postavlja se pitanje da li ovaj...
Da, jasno mi je. Da li ovaj izraz, na primer, evo sad neka čekam malo ovo stranu, jasno mi je. Gle, što se tiče desne strane. Dobro, mi ovde sa slike levu stranu vidimo da je negativna ili nula. To ćemo posle da zaključimo i lako se dobije da je nula u jednoj polovini. Sad ćemo vidimo zašto. Ajde to prvo da utvrdimo. Kad je logaritam 4x minus 4x kvadrat jednako nuli? Možda bude i nuli. Ovaj izraz jednak nuli kad je 4x minus 4x kvadrat jednako 1. I, odnosno, 4x kvadrat minus 4x plus 1 jednako 0, a to je 2x minus 1 na kvadrat, to je jednako 0 kad x jednako jednoj polovini. Ova je funkcija jednaka 0. Kako se približavamo 0 i kecu, ovo teži 0, prema tome funkcija teži u beskonačnost. Sve u svemu ima logike, onaj grafik da je u jednoj polovini nula, a ovde se asimptotski približava u kecu i nuli ide u minus beskonačno zbog toga što je ln, to je logaritam od nula beskonačno. Prema tome, ovaj izraz stalno negativan i u jednoj tački za x jednako jednoj polovini leva strana može da bude nula. A pošto je desna strana apsolutno, nešto, to apsolutno nešto može da bude pozitivno i eventualno nula. E sad, da bi leva strana bila jednaka desnoj, znači mora i desna strana da bude nula, jer ako je ovo negativno, pozitivno, nema rešenja. Sve u svemu. Mi treba da vidimo kad je desna strana jednaka nuli, gde to je jedino mesto gde se ove leva i desna strana mogu poklopiti. A ovo je jednako nuli kad jednostavno sinus px plus alfa minus jedna polovina jednaka nuli. Ali ne bilo koje x, nego x jedna polovina. Jer jedino mesto gde je ova leva strana jednaka nuli je x jednako jedna polovina. Prema tome ovdje pišemo sinus pi pola plus alfa jednako jednoj polovini. Oni pitaju u stvari to je jednačina po alfa. Inače sinus pi pola plus alfa to je kosinus alfa. To se lako može dobiti da je kosinus alfa jednako jedne polovine. E sad, kad je kosinus jednak jednoj polovini, ja mislim da smo to dobro prepisali, samo trenutak. Znači pi pola plus alfa jednako jednoj polovini, ali alfa od minus 9, aha, vidiš, od minus 9 do 9, to kao da je rekao od prike od minus 3pi do 3pi, od prike. I koliko ima broj svih vrednosti alfe, znači gledaj ovako. Kosinus je jednak jednoj polovini ovde i ovde. Pošto gledamo od minus 3pi, vidimo da je ovo je minus pi, minus 2pi, minus 3pi. Ajde da brojimo, ovo je minus 3pi i koliko puta prolazimo kroz ove tačke? Minus 3pi jednom, pa ovo je minus 2pi, pa drugi put, pa je sad ovo minus pi, pa treći put, pa četvrti put, pa sad je pi, pa peti put, ovo je već 2pi, šesti put, ovo je već 3pi se zaustavljamo prema tome, šest puta. Ćao. Ovo, kažem, normalan, teško može da uradim.
Dakle, nije neophodan Desmos da bi se sve to odradilo, ali recimo ovi sa fona imaju užasno prostije zadatke od ovih. Ali, veš, nije ni čudo, većina ljudi što sam pitao kažu uradili su pola. Pa to je i racionalno da se uradi pola zadatka. Pa dobro, to je otprilike to. Dakle, ljudi, to bi bilo recimo sve za danas, dosta nam je ovo za danas. Ajde, ako neko ima nešto da pita, ali ostale zadatke ćemo da radimo sutra i tako to. Dobro, pretpostavljam da sam malo smorio s ovim, ali nisam ja smislio ove zadatke, nego eto, kažem, čisto grđe od ovog nema. Pa ono, od devetke, ali ćemo da radimo neke malo sad pristojnije zadatke. Možda još par odavde, a možemo nekoliko sa PMF-a koji su bitni za fon, da ovi ne iskopiraju taj fazon, to je ideja bila. Eto, to toliko od mene za sada. Samo da vidimo koliko traje, dobro, sat vremena traje, dobro. Pozdrav svima, vidimo se sutra.